Danas smo imali u Palati Srbije konferenciju koja je bila na temu žene i bezbednosti i zdravlja na radu i tom prilikom 82 žene preduzetnika su bile i svakako čast i zadovoljstvo je bilo danas biti sa njima ovde i otvoriti tu temu, jer bezbednost i zdravlje na radu je svakako tema koja je interesantna i koja je trenutno aktualna, s obzirom da je Vlada Republike Srbije donela odluku da 2019. godina bude godina bezbednosti i zdravlja na radu. Mi smo danas upravo na ovoj konferenciji želeli da pričamo o ženskom preduzetništvu, o pitanju bezbednosti i zdravlja na radu kad su u pitanju žene, da pričamo o svim onim problemima koje oni imaju i svakako da skrenemo pažnju javnosti da bezbednost i zdravlje na radu je pitanje koje se tiče svih nas i da se tiče i naravno žena i da ćemo mi u narednom periodu vodeći računa i u izradi i dopuni zakona i pisanju novih zakona svakako uvek imati to na pameti i u pitanju bezbednosti i zdravlja na radu tu lestvicu gledati da podignemo što više. Kad je u pitanju bezbednosti i zdravlja na radu i o taj odnos tog, da kažem, segmenta prema ženama, Srbija je daleko ispred nekih zemalja Evropske unije, ali naravno to ne treba da nas kažemo obeshrabri ili da nas ohrabri da stanemo ili da ne radimo više, već naprotiv treba da radimo na tome i upravo ova konferencija daje primer o tome kako treba da se radi i u buduće. Vlada Republike Srbije svakako daje veliku važnost bezbednosti i zdravlju na radu, govori činjenica da, kao što sam rekao, da smo ovu godinu proglasili godinom bezbednosti i zdravlja na radu, ali svakako ćemo nastaviti da sa aktivnim inspekcijama i inspekcijskim nadzorima, pored prekršajnih i edukativno radimo na tome da naši poslodavci znaju važnost toga, jer svaki izgubljen život znači nešto što je nepovratno i svi moraju da imaju to na pameti, a u ovoj godini tu saradnju i manifestacije koje budemo imali imaćemo zajedno sa Holandijom iz razloga što smo Holandiju izabrali kao zemlju koja, kad je u pitanju bezbednosti i zdravlja na radu, je trenutno broj 1, ne samo u Evropi, već i u svetu, a Srbija za sebe uzima za pravo da uvek bira one koji su najbolji, jer želi upravo da bude i ona sama najbolja.